Tako, dobar dan drugovi, dobrodošli u još jedan live stream firme Jugotrans, sa vama je Juri Bojka. Idemo znači uživo iz Strasbura kao što možete da vidite. Uskoro se priključuju i kolega Milovan, također i kolega Kanda. Sad ću ja podeliti. Aha, na YouTube si ja napravio. Ništa, ja vam pošalje link samo. Ili kako na YouTube? Kako stavio na nas? Čekaj, to je... Kako se ti zoveš na YouTube-u, Juri? Čekaj, to je... Kako se ti zoveš na YouTube-u, Juri? Alo. Vozite li vi? Ajde. Čekaj, to je... Kako se ti zoveš na YouTube, Juri? Alo. Vozite li vi? Ajde ovaj... Gdje ste vi? Ajde, preću ja... Čekaj, to je... Gdje ste vi?
Milovan. Četvrti. Četvrti vi, druži, što mi reći. Strasburg, pa si rekao Strasburg, mi se prebacili. Napravim neku turu, 36 km, nema na Dručanu. Samo sekund. Ajde, F7 Enter sam dođete. Možemo, ma ne moramo ići F7, šta je. Pa kako ćemo se naći, prijatelja, recimo? Pa isto ti djavo si u Strasburgu, prijatelj. U garaže smo tu. Gledaj, samo što imaš tura. Hoćete ovo za... za Uppsala kuće što vetrenjače? Uppsala Skandinavije, jel? Da. Kuće što vetrenjače ima. Imaš ti, Juri? Imaju i neki viljuškari. O, nikada nisam vozio ovo kućište. Ja ne znam da sam, ja mislim možda i jednom sam vozio, ali ne znam. U Francuskoj, na primjer, imaš baš firme. Može kući vetrenjače. Može, jel? Uzimam. Uzimam, ajde. Uzela. Ao, ja sključio kišu, brate, znači kiša li je iz nebe i zemlje. Evo ga i Bajč. Kao vam ću ja idem brz ruče, ja ne znam što ti tiče. Thank you.
kako naš štab danas pre. Samo Juri, staću sekundu ovde da link podelim još taj. Može, Juri. Samo pati sam to izlazi. Ono ti sam imaš live stream, razumeš, neko pravi neke gluposti, samo uzmeš kad sačuvaš video, pošaljemo mu i da je to. Kaj si, baj so pupane, da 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 da. What's happening with you? Čuj ti ovo, ja majka sve. Very nice. Ne, može ovaj me gura od nazad. Jeran kaže, pa da mi pa... Que porra é isso? Ali, alô.
Ja sam već zažmurio bio.
Gledaj ove budale, gledaj šta uradi, namjerno, gledaj ovo. Ovaj namjerno, znači, čisto namjerno. Ko se igra igricu, a ovi momci iza mene što su njih 4-5, znaš kako lepo vozi. Pazi, pazi, nemoj Juri, nemoj ići. Ima još jedan iza. Gledaj, ovaj sad udara na me. Možemo. Još jedna Škoda stoji ovdje. Ovu garu treba reportu. Pazi, Škoda te pretiče.
Pazi, Juri, pretiče jedan sa Volvom. Znači, vrlo... Vidi ove budale. Evo te zavario. Zamalo, još ja vičam, neko pazi Juri. Sad će on između vas, on i meni uleti. I meni ovaj sa Dafom se ubacio, da nisam kočio, udario bi. A onda ide i Volvo. No, je ovdje aerodrom. Sudar, jedan se izvrnuo. Jedan pretiče se skani u mene. Pazi. Car Group Transport. E, ovaj se izbaci iz igre tu. Ha, opet dve škode. Pa ona gara i ona budala druga. Traume od njih. Bože me, sačo. Pazi, jedan pretiče. Jaj, umro sam se od strah. Moj Mustafa. Znači došao je santimetar od mene da me udari i izbjegne. Thank you.
Moramo jedan dan malo po Francuskoj tamo da istražujemo. Da, da. Al sad sam napucao grafiku na Ultra HD, znači sve, plus stavio sam 300% jaču nego što je normalno. Vidim ja na live. I ide sve gledati. Pa nije mi baš 150 fps ko u profi igrača što imaju ovi i5 procesor. Ali 35, 33 na Ultra HD, znači sa streamovanjem, sa 300% dodatka ostrine slike. Evi ga, u mene je samo i7 procesor, znaš. Ne znam da vam pošinje Manelo link. Pazi, duva vetar, boč. Duva, duva. Alo. Alo. Pust. Mrdamo, mrdamo. Evo, prolazimo pored Kassela. Koliko mi je straš kilometara? Još 1300. Al smo... Ej, naš da guram. Al smo naletili na budale, sam takve. Biste li među mogli sačekati? Pa moglo bi, moglo bi. Možemo. Tere, pere. I kao što rekao, mi se zovemo Jugo Trans. Sa vama su Juri Bojka, Milovan i Kanda. Evo ovde se zakuhalo polako. Jao. Ne ferma oni 2% što sam ja iza njega, on ni žmigavac, ništa, samo uleć. Pazi, Juri, imaš jednog iza. No, vidim ga, ali ja sam dao žmigavac da se prestrojava. Eto, izvinuoc, ja sam ga čuo. Sorry. Zori neki to mijaši. Čekaj da ja malo za druga Kandu pustim TDI. Nek čovjek uživa u muzici. A ja, ti ne gledaš Kanda list. Ajde, sad ću ga upaliti. Ajde, čekaj, ajde me da tu, kod Kassela. Čim stanemo, evo, kod neke pumpe i... Evo pumpa, evo je. Ja imam još 1710. A mi 1280. 1300, znači treba... još 500 km ja da pređem.
Evo ovaj veli suka bljet. A čekaj ćemo te. Moram ovu prikulicu odvući s 0%. Ugasi ga, Milovan. Momci, mogu mi se načekat, pa ako je muka čekat, pičite. Samo ti gas. Evo, nemam kud više, zabijam ga u patusnici. Gas, malo gas. U patusnici ga zabijam. Oh, yeah, I guess. Odsutak je proćenje. Šta? Šta si kazao? Treba bi tamo samo ime da promeniš na live streamu. Nije Kanda rekao kako se menja, ne znam. Ajde, onda sad odmah nešto imam protiv ima vjerili. Nego moram da ga gasiš pa da ga pališ pa. Pa da, pa da izlaziš iz igrice pa ulaziš. Ajde, ajde, nek ti ga sad taj pa ću čim završiš, čim završim ovu turu ugasi ga pa ćemo onda ga opet upaliti. Majko! Majko! Daj mi telefon. Moj, tamo je među nas to, kukim se. Šta ti je crnogovarac? Muka mi je ustao po njega. Nermine, kako se zove kanal?
nervi. Uuu, vidiš kako se jedan izvrnuo, brat. Nermin Hussein Bašić. Poslao sam ti jedan messenger. Evo, našao sam live stream. Nešto, Nermin mota kamere. A. Još kad ja kupim i5 procesor, ajo. Kad budem imao 200 fps. A meni 150. Pokloni, meni pokloni 7. Ili meni, brate, ne bi se ja bunio slobodan. Neću se ja buni svagan. Eto, pošalji ti Milovanu i 7, a pošalji mi taj RAM što ima 16 GB. E, Milovane, gledaj ovo. Ej, cijelo ti igraš to na minimum, sad se buniš. Ne može, 30 fps-a i gotovo. Ovim završavamo program uživom, zavlažimo Vidan, Teddy Montenegrom, Axel, Mojin, Sandra i... Još jedno hvala na slušanju, ljudi, i još jedan radi dan da preguramo, pa nam da kreću oni naj... Totalnije žurke širom Crne Gore... Pa nisam čekao ova jednog da dođe. Ja, ovaj je ovdje, ovaj vozi, išao ručak, pa mi malo mu podijelimo. Specijalno za Kandu ide Teddy Montenegro Nikšić. Idem ja samo na... Pozdrav iz Nikšića. Da napravim sok. Znate li jednu pjesmu? Nikšićani delije, da li znate djelije, u mom srcu još se krije. To se pravi 10 pa zamjena ruke, pa 10 pa zamjena ruke, 5 serija, napravit ću dosta. Kako pjevam, bi li dobio 2 stolice? Ma nema, Jaro, ulaz 5 evra, izlaz 50. Ja prodajem iz vas karte, puno ću više imat zaradu. Ja ću ti zvati odmah one 3 babe. Peta u rolu, 50 izlaz, a? Pa tako pjevaš? Hajde, šišmiš, gas i... Sur, kaže meni Milovan jučer, šta ti je to šišmiš, jebote šišmiš? Rekao, to ti je Batman, Batman.
I napravim sok. Ajde. Evo te, danas sam dobio platu, samo 3200. Znaš šta? Šta? Gdje je 3200? U firmi gdje? 3200. Urala ovako? U eurima. Misliš u stvarnom životu, jel? U stvarnom životu, ja, danas mi došla plata, bio sam ono na godišnjem 9 dana i dobio samo 3200. Trebao sam dobiti 5. Da je bio puni mjesec. Nešto, pošalj 20 eura vam. Da popijem kafu neću. A ja rekao ti hoćeš te uzeti onaj cargo DLC. Moram njega uzeti, brate, moram uzeti. On je na 4 eura i moram uzeti onaj... Zastavice i Going East. Viva la France. Ma jebeš to, ne znam, moram Going East, mene osnovni, ljepše mi je tema da uzim. To je, da ti vidiš kako je Francuska odrađena, druže, tip se zaljubio. Ma sve, vidit ću. Viva la France je top. Ja kad sam otišao jednu turu, to mi je žao što nisam streamio. Zavisi šta hoćeš, ti trebaš radit malo noge, ti treba rada i malo ojačaš, znači. Pa, ali ne možeš ti gore se raširiti ta noge da ti ostanu kod dvije slanke, nije to simetrično. Ti moraš radit sve, znači serijski, jedan dan, dva mišića, drugi dan, dva mišića. Najbolje radi triceps brusk. Radiš biceps rike, znači triceps bruš, radiš bauch noge. Znači six pack i noge. To možeš rati evo na ovoj ovdje. A noge isto možeš rati, nasloniš se nazad, staviš na ruke i noge dižeš. Ti moraš ojačati noge, jel? Pa po pravilu ne bi trebao, ja fitness je više ono eto za dobro druženje. Čuješ se sve Narmino šta pričaš tamo tricepsima i... bicepsima. Otkud to čuje? Čuje se sve, brate. Prvo noge, moraš, ne možeš da ti ostanu noge tolicke, a gore da se raširiš. Ja rekao tako, to čuješ ako nisam pričao dugme na pinci. Pa ali... pa to ti kažem, pa to ne umijem da naštimam, brate, da se čuje samo pušno toliko držiš. Da bi se čuje sve tamo što ti žena priča, već ne znam ko. Znači čuo si sad što sam ja pričao. Bicepsi, pa... bicepsi, noge, ovo ono. Pa čuje se na YouTube. Pa na YouTube, na live se čuje. Ti se čuješ isto. Sve, ja, na YouTube si. Čujem ja sve što pričaš ti tamo. Pa ne, ne znam ugasi. Evo sad si to me rekao da sve čuješ što pričam. Samo da znaš, špioniram. Ma samo ti. Dobro je da nisam prdno. Ali znaš šta je sa fora milovane? Ja pričam svima, on drži sa puš toliko, on misli da ga ja sad čujem, svataš. Pričaj na team speak, Juri. Ja gledam ništa, čovjek čuti kad on vam priča. Ovako on drži pušti to. Ne držim ja pušti to, šta ti je? Pa drži sad kad pričaš jer ja ne čujem da telefon, mislim samo gledam ovako, sledio sam tu monitora telefon i onda gledam live stream, a ne čujem jer sam sluške na uši. Aha. Nego čovjek nešto pričaš biceps, triceps i onda skinu slušalicu kad ti pričaš tamo s nekim. A ja se istripao isto gledam da li priča na TeamSpeak, on priča na YouTube, rekao da je sad ovo s kim priča.
čudna ta tehnologija je. A čekaj, tek si počeo s YouTube, znam si kad budeš imao po jedno 100 pregleda. No nisam ja počeo tek, ja sam ti na YouTube već prije 7 godina objavljivo video snimke i tako. Koliko imaš subova? Imam dva. Koliko? Dva. Dost. 10 imaš. Dost. Tamo sad ješ sponsorima da potpišeš ugovor. Koliko ti imaš do nas? Ja do vas imam još 1374 km. E, pa da još 100 km. Ne. Pičim brzo, a? Ma pičiš kod Crnogorac pravi. Pa to ti kažem. Sve, korak naprijed, nazad, dva. Jedan naprijed, nazad, dva. Pa je rad. A ne, jes to pravilno, ja mislim ti kažem... Kako mi sviđa ovaj tepih ovo što je stavio gore, Juri. Prava Turska, a? Kunem se. Još tespih onaj da staviš, neće. I pravi Turčin, teški rok pa vrata, jajmo. To ti kažem. Stavim sebi nargivu ovdje, nasjedalo nam što je kante za hlađenje. I uradiš kako i cijevi duvaš u nju. Povuc potegne. To. Ja, ali imaju i one turske zatice stavi. Sam znaš što ti trebaš jedino, kad istežeš ruku i stegnuti je moraš do kraja. Nermine, gdje ti je tvoj najbolji prijatelj, Anan? E, to. Da se čujeli? I uvijek sebi ovako vidi. Gleda, e. Vidi, ovako, ovu ruku staviš tu. A, Juri. Ovu drugu ruku staviš ispod lakta. Nije bio meni 2% priča, ali ništa ne objašnjava ovome. Vidiš kako se mi stavio? Ovako, ovo ovako, onda je to rad. Ovo drugu ruku staviš spod lakta. Ne ponavljaj ko papaga, ja znam šta sam rekao. A? To. I sad lakta nasloniš. Ide. Da fiksiraš, da ti bude tvrdo, jer ovo je tvrdo. Bar ja sam tako radio, kad sam ja kući to radio. Samo moraš da tegem te šorafe. I znači, ruka se mora ispružiti do kraja. Eto. Isto kad voziš biciklo, moraš uvijek nogu do kraja ispružiti, da je daš svoju energiju. Moraš biti po onaj... Hoće li to? Čovječe, sad si na YouTube, je, znaš ti šta je to? Postaćeš ličnost po zvuku kako ti lupaju te jedan. Misli će ljudi da dižeš tu 100 kila. Je. Ajde, Kanda, pobrati me. Evo, brate, ne može brže. A vidi, Milovane, kako puše ventilacija, vidi kako se mrdaju gore. Ja vidim što ima na laptopu dok ovaj dođe. Kako se ja dobro čujem tamo kod vas, je, bos. Pa vidi, kreatin ti daje snagu, a protein daje hranu mišićima. To nije uopšte ista stvar, znači kreatin je... Oboje, u kombinaciji oboje, znači ti trebaš popit kreatin prije treninga, proteine posle treninga, znači da dobiješ, da ne bi dobio upalu mišića, popiješ protein. A kreatin piješ prije da ti da snagu i energiju da možeš bolje odraditi trening kvalitetno. I izutra to moraš piti isto pošto si ti malo mršavi, moraš piti da dobiješ možda još koji kilo dodatno, ali to je više za energiju. Jeste, pa jeste i za kilažu, ali nije baš neki puni efekat, jer to je mala doza. Ma ti piješ malu dozu.
a ti pi malu dozu, jel ako budeš pojačao dozu, mora ti srce deti. Jedi. Vidiš kako ja jedem. Jedeš, moraš dobro jesti. Ne moraš kilažu nabiti od vazduha. Ne dere to srce tako lako. Šta kažeš Milovan? Ne dere to tako srce lako, evo ga, kanda možemo. Opa Jesse! E Jesse kanda! Evo, ne bre, sad mi je ugrijalo sunce, oči mi spadoše. Da bih tamo da svirne nekako se čuje ta sirena kod vas, moj. Kad sam se ja zajedno sa ovim, kako se zove, 12 brzina plus 2 dodam. Čekaj, bakanka, pući. Ajde, pa ja te puštam prvi. Puštaš me prvi, a hama me usporedio se sama. Aj, Milovan. Ajde, pići ti iz nje. Kaže Bačić, pozdrav, jel primate vozače? Ne znam, pratite chat tamo. Ja ne, mogu da pratim. Nemam jako ti Milovane 3 monitora, ja samo jedan koristim. A dobro, onda ćemo sutra se organizovati, ja ću tamo chat napraviti, bit ću chat admin. Ja sam ti sirotinja. Ali ne zbilje ovaj, ti, što se zoveš, Milovane. Da. Ovaj, zbilje može da se ubaci, brato, misli, znaš ti da streamuješ uopšte? A mogao meni loš internet. Pa ali ne, voli mi objasniti samo kako da ubaci, na primjer, baš to čat sinoć s Nerminom pravim live, brate, i znaš šta se, kako ja radim. Na Joker Black Street ga upalim, onaj moj samperski, a vamo s mog privatnog gledam ono live, i gledam šta ljudi komentarišu i odgovaram s mog privatno. Ali s telefona, ali mogu li kako da ubaci da mi je u igricu chat ima, brad? Znaš kako su, ne ubaciš ti u igricu chat, ti ubacuješ, sad sve zavisi, to si jedan godin na YouTube, sve zavisi preko kog programa praviš live. XSplit Gamecaster onaj. Da, znači na tom programu što praviš live imaš ono dodatno, hoćeš da dodaš kameru, web, da dodaš chat, da. Tu se nalazi, znaš. I kako, gdje mi je taj chat, brate, gdje stoji? A to moraš da isečeš tu, taj deo chata i kao zalepiš i onda on u igrici izbacuje poruku. Taj znam, ja tačno nisam da. Prvo ću ja ovaj kanda preko grafičke ove Nvidia. Ma ide ti ovako ekstra, zato što bez da sam ušao kakvi ideje ova fenomena, ne tlaguješ Pink ti ekstra, Live ekstra, 720p full, bret. Nema potrebe, sad instalira vaš ono sranje. Jes, to piše, brate, ali ti ne loguješ uopšte. A nije ti 61, ti bilo. Ali skočim. Trenutno gleda 5 osoba. Meni piše da 3. Ono, goro lijevi ćošak, jel? Da. Pazite, šport. Bačić, ako gledaš, javi se na Facebooku i pošalji koliko imaš godina. Slika je lično kao. Evo kaže, Bačić, jer bi ja mogao voziti, znam voziti i ozbiljan se. Pošalji koliko imaš godina. Jer mi tražimo samo ozbiljnost na prvo mesto, drugo nema vređanja. Pogotovo po nacionalnosti i stavan igrač. Ođe nas ima i od Nikšić i od Bosnu i od onaj, kako zove mi, Sivac, Sivanjac, kako zove? I naras i od Vojvodinu. A Vojvodina ne priča tako, nego te šta je skaza. Pazite, ovde jedan se izvrnuo. Tako, brate, iskreno pričaju samo crnogorci, evo, samo jebem kaki. Kaže, valjda majku, i njega,
To jest Podgorečan, brate, znači Nikšćan i Podgorečan dva različita svijeta, brate. Znači, kako su oni kunu, a bez majke ostako sam. Zato su svi jadni i samohrani. Kordunaši, oni kažu, pretežno kad nešto psuje, kaže jebla ja svinji mater. Ko kaže to? Kordunaši, to je njima rečenica, znači psovka najveća, jebla ja svinji mater. Znači, popadaš od smeka kada znači, psuje. Znači, u običaju kaže, da Bog da mi komšija umru, ako sam kvalitav. Djece mi komšinske. Šiš mi šami što visi na gradu. Taj rad, taj rad. Ču šiš miš. I 30 sekundi pao. Još kad nabavim kameru, bit ćeš zvučno na YouTube i slikom. Znači, hoćeš prenositi vježbe da ljudi gledaju kako trenuju. Postati personal trener. O, mislim, sutra nema treninga, onda možemo večeras raspaliti. Ovaj, izbilja, nabaviš kamericu, Juri, pa upališ kamericu. Pa da narod bježi, ovak me gleda samo troje, da upalim kameru, ne me gledao nikdo. To nešto poput mene, 5 ulaz, 50 izlaz, a? Da, u tebe na glasu, mene na ljepotu. Na mene kad je otac pravio neki dio hormona za luto. E, Bogom, ja mislim, brate, da ja upalim kamericu, da nešto ne bi niko gledao live, no što bi ga reportovali, brate. Bio bi ti IT bandala. Bio bi onaj uvredljiv. 18 plus, jel? A ja kad pričam baš se čujem glasno, baš to sve vidite na live-u. Šta se desi kad reknem po... Ja kad pričam baš se čujem. Ti imaš neki trumpan glas. A tek jo. A nije, to je samo mikrofon takav, a kad uživo pričam mene ne čujem niko. Ali bolje da ti je krupan glas, brate, nego da ti je... Njemu neće biti krupan glas, čovjek ima 46 nogu i je to. Torbinu. Mora biti krupan. On kad gazi papu... Ali samo da nije broj, ali samo da nije broj patika 50 plus trči po sajegu. 46. On ti mora da pliva, ne treba imao na peraja. Dva puta. Nemaš pa tonuti samo. Dva prikahne nogom po vodi, ono po lopata za čišćenje snega, brate. Prešu da rijeku i jezim. Ti bi mogao plivanje trenirat, ali ozbiljno ti kažem, ti bi bio najbolji. Bože mi smo. Gdje bio bi... Nema bazena nigde. Bio bi br... Bože me, ne sram od kako se smijem na ovaj laj, kukavicu mi čuju. Isto ko Bob Zvojka kad je će upali po živiju. Da, ne, vrati, pa znači ja kad si prospe, vrati, ni... Ko lopata za čišćenje snijeg. Pa je brži no skuter, brate, onaj. Tiha, glavo ga, Milo. Ovaj uleti, ja mislim 200 tu. A mi ću, naprijemo sad uzmem drugi monitor tebra. Kako da spojim, mogu da spojim na jedno kući i što je dva monitora? Može.
I ne jedan da igram Mets sa 2 na drugi i da mi upade na ovaj live stream, na primjer, da gledam. Ako imaš grafičku sa 2 izraza, a kako da ima dva izraza na pozadiju? Da, da. Pa pretežno ima svaka starija i ima pogotovo nova grafička. Ja imam dva HDMI-a, moja ti je Radeon. Moja neka Radeon F7360, čak vidi BTDR. Ma, imat ćeš. Samo pogledaj iza, imaš jedan izlaz HDMI i VGA. Evo, čak imaš i dva, možda VGA. Ja bih rekao da on ima prije dva HDMI-a. Ja imam HDMI i VGA. Ova krivina baca poč. Ali laptop, pazi. A tebi je lagano, ti imaš laptop. I imam 150 FPS. Na ultra. Obavezno. Ali imaš i 5, ne i 7. I 3 imam, nemoj da mi vređaš i 5. I 3 imam. Znači ja sam i 7, majko. Ništa, ja odu uzeti onaj od 14.000 što sam ti Milovane pokazao. Vajda će mi preći 60 FPS. Ne može bilo na kako računaš to kao što na lowball nema nikoga. Šta je trebalo, ima ono grafičku Titan, brate, on Nvidia na 4000 grafička, 32 GB, ne moraš ti imati. Zlatni ulaz. A, kromirana to. A, jes, kažeš joj da prne, ona prne, brate. Da, da, i raspuha ti direktno gore u glavu. Kakih ovaj Juli ima prvo. Či jes, brate, rašli ste ti kompjuter ono u prašinu, brate, kako se mi je majka ovo, ovo je stro. Pa je li to toliko, je li to vas toliko kako čovjek od vas je bolj? Pa isto. Biješ, neću još li smijeti, je bolj. Samo ti smeti. Ko vas smete, ne mislim na zlo. E, smijeti je pola zdravlja, pola ćeš naći u svako i to je to. Ti ćeš zdrav kod rena. I ne škodi za lepote, tako da slovo da se smijem. Nije vrti, kaš se ja smijem, neću živit još dvije godine. Ne, ti ćeš samo dobit six pack, to što manje. Da biću rak grla. E, ajmo pređemo u desnu traku, pošto iza dvojica neka vošte svetski. To je lampu na neku. Jure, su ti to crkle sjelice u žmigavaca? Evo da moja babi. A, imam ja drugi problema, to su žmigavaca. Morat ćeš mi posle baciti uri neki dobar, brate, ovaj, radio, ovako, naša pjesma, ovo, folk. U, evo ti, Čaršija. Evo ovaj radio što sad pjeva Ju, a ima i ova Čaršija. Pa dobro, ali nema mi hem, ona mi komu... Posle ću ti ja tako. Može. Čuj, Stojanka, Stoja. Ja sam na ovu kapšu, na ovu pola i spijem. Mi se ti spojimo ženi crkne servis. A, to jedno vreme je muzika bilo očaj. Dodavno kad se hekovali bile djelove neke zove filmice. Ovo troši Volvo 40 litra. Ja sam 63 litra. Ne, prosječno, a trenutno mi je 80,4. Meni je prosječno, sad ću ti reći. Prosječna potrošnja na 100 km je 64,3 litra. Ja ne znam gdje odela potrošnja, ali kam da izaći kroz ovu ogradu. Ljudi koji gledate live stream, ovo što se iza čuje nije seks, nego trening. Ovaj, kako se zove, ne, no, gledam brate komentar, Bačić pita gdje da se javi.
Ovaj Bačić, ja mislim, dolazi u FSB Trans, jesi li Bačić? Najbolje je da se javi u neku banku, a ja ću ostaviti broj računa. Javi se, brate, Milovanu Fiki Bajčiću. To je to, i u mene se nacrta kad se nakloni na obrazu sa potpisom. Evo, nemoj rada. Milovan Fiki te zovu, jel? A? Javio se. Poslao sam koliko ima godina. Nešto mi liči ispod 15. Poslao sam koliko ima godina. Ko bi mene dao, brato, 18 godina, ajde ne 15. Pa ti još nisi poslao ličnu kartu, tako da. Čovjek. Ovo je sada ti je slika, ti je pošalja. Slika. Slika je. Pazi. Op. Juri, odreagovao je kao velik isti. Koč. Šta je ovo, budale? Već kad sam kod godina, mene je prekšta rođen, da. Jel je prekšta, koji dan znate? Osmi prekšta, 10. 10. juna 1998. Se rodila najveća legenda Jugoslavije. Sami se javio. Roker, on je prijatelj s tobom. Jes, ja mislim, pa ja ga ma pitam, ne, evo. Ma ne, ovaj mali, nego javio mi se neki momak Leo Pont. Kako? Leo Pont. Ne, ja pojem ko je to. Je, pitaj ga li vozi u FSB Trans kad? Ovo, on izgleda da ovo makedonski priča. Alko šef, kajdaj, vami, krešen, konvoj. Ja vozim pri Merex Transport. Fajn, ne znam, nema pojma ko je to. Jel se javio ovaj mali Bačić? Jest. On je u FSB na što treba da uđe, ne znam, nija. Pa na kraju nije. Eto, vidiš šta, bro, čim popališ live, eto dva igrača, bro, dva vozača. Da u nas se dele DLC-evi svake sedmice, neko dobije Viva La France, dobije ovo. Evo vidim kako sam ga ja dobio. Eto ti Juri sad. A nemoj smijet, tiše ga smijet. Šalim se, vratar, sprdan sam ali. Ali u svakoj šali ima puno istine. Šta da nećeš? Boli. Ajde, treba mi to, vrati, ja imam toliko da kupim sam sebe. Ajde, se tu da ne imaš, svako ima sve ko zove. Ma zna, kontam, vrati, ma ne, kontam ja to. Ali nije se stvarno čuo da vi dijelite, mislim, čuo sam od Milovana
Nije pričao, a ovako sam čuo samo da je Eurocar gdje. Eto, neki bilo vam kaže koliko sam ja pobjedio DLC-eva na... Da, rekao sam je sinoć da si onoj tranji malo ih kupi isto. To je Norvec što ima dobar FPS, on je dobio stol, on je dobio Raven. Pa ja verujem jedno, ja verujem da je jedno 20 dio silo uzet, a? Svak, ovdje dva, tebi 4-5. Znaš šta je vrtno volio, svega mi, znaš kada mi je želja. Znaš kada mi je ta želja, brate, da svega mi, znači bubrek bi dao, da se hoćemo, brate, mi neđe sastat. Imate li vi svi položeno za kamione, znam da Milovan ima, imaš ti, ovaj, Nermine. A, Nermine, položeno za kamion. Uf, eto brate, ja ti je lupam, ja ti je bajče slobe Milovan. I neđe opalimo brate Turo lupam iz Srbije, eto iz Beograda. Ne, jest, sam da znači... Ništa, moramo potrebati. Ja sam ušao za trenador, kad sam pronašao jebić. Ali Stjepan, onaj, sad vozi pravu mašinu. Gdje idemo? Aj, samo sačekaj dva minuta, sad će doći. Aj. Jurija, je uđe igrati, Jurija? Što? Aha, evo. Šta ima bajče, tako si? Gdje si bajče legendo? Se umorio? Nis. Kako možemo gorda se umorio? Ja te moram bati to jače jer ti se baš sam čuješ. Možda mikrofon los. Aj, reći sad nešto. Ja me čuješ? Sad tek se čujem jer ste povećan ti speak express. Jel Milo vozi? Vozi, otišao je sam nešto do WC, tamo kad ti ušao otišao je do WC, ne znam gdje. Evo mi smo se radili. Nermine, što imaš ti sve s tim kabine aksesori, jesam tu, dvije imaj.
Ne, nisam ja puno htio to da stara. Dobro, gore tu u zavijesu, mobilni telefon, sunčeri, šta još? Na kom serveru? Dvojka. Možeš naći neki. O, ne mogu ja ti igrati, nema tamo. Možeš, Juri. Ajde, Juri, gas. Gdje si Mića? A, šta ti? Dosta spoko moš. Kako je bio radim dan? Na, ekst. Šta si radio tamo? Skrojim. O, pete, da ti to. Maka za me, aha. Ma mašino. Samo stoji, sutra će raditi od 4, danas radi do 2. Da. Treba ja da počnem da radim. Prve navike posla, kao magacioner. Koliko tu plata mi će otprilike? Minimalno. 25 do 30 hiljada. To je koliko? 250-300 eura? A da. A šta radiš? A nije 250-300. Nije 250, 220 pa do 220. A dobro, šta je to? 250. A, a... Krojim za masinom i krojim. Za cipele, zionove. Aha, stvarno, privrediš mene vamo kao magacioner. Mislim, to je sigurno opuč, brate, lupan, da ono, sve kaši to. 320. Da, ovdje ti znaš šta ti je sad kod nas uveo ovog učića. Ugdje gdje god kreneš da radiš u fabriku, minimalac. Ne kreneš, ne imaš jednostavno minimalac, svi imaju minimalac. Ali dobro, to je za mene dosta, brate, šta ti je za mene 320 eura. Jeste Mićo, znaš koliko je minimalac satnici? 130. A koliko ti on da? Koliko? Pa negdje baš ne, negdje ti da 120. Evo ti Carnex prvi daje ti 120 dinara, oni svi kažu minimalac, a on čovjek digao na 130, kradu opušu. Tako, moram ima, to radim. Ovi na njevi upise se za 1200 dinara. Što ti, mi ću neđe naradi, žut. Ko? Ti. Ja sam radio. Ja imam malo veći zdravstveni problema, tako da baš ne mogu. Aha. Njemu je opravdan. Ti cepaš bicikl. Ja kakve papire imam, ja ni to ne smijem da vozim. Ja bi ti rekao... Kako ti to vi je? No. Kako ću ga me bukvalno bilo kako on ti daje. To tebe mi ću i držiš to ovdje bicikla. A zar je to toliko opasno čovječu? A psihički bi me ubilo ovako, izduvam se malo i... Opasno je ozbiljno. Nisam teško je pitati kako. Bolje je da je to više omilava njegovoj toj konačnja, meni se ide i posna. Ej, nemoj sad brate, nemoj sad pitati sad. Da, ja da ti kažem, dobro, nećemo da. Idemo live. Live stream. Da, to je kažem. Opa, idem da vas gledam onda, gdje? Imaš, postavite link na YouTube. YouTube. E, mi će ići danas po rutero, ne? Super. A pričao sam s ovima, a, dva TV-a ti uzme 8 protoka. Pa da. Kaže on, nešto imati 20, a otiš imati neki 12, kažemo, prilike. Rekao, ma ekstra nije 5.
A šta Zlane, upload ili download? Ma download. A pa da bude jedan će da... Lagujem, nema ili vam tamo tebi? Šta kaš ti? Reko, lagujem ili tamo? Oj, ok. Ima to neki naziv da ja upisam je. Pucaj na pretragu Nermina Hussein Bašić. A poslao sam ti ja link Mića na Facebooku, message. Što Jesam, brate, ja gledam evo live. Kako nema, brate, evo sad prolaziš tu nekog podružnjaka. Mislim, kasnije imamo live, normalno. Sada je pjesma neka, sad ćete više uvijek. Ne mogu da te ne volim. Da te ne vidim. Da, tu se muzika. Pa gledam, znači tri gledalce mi. To malo kamera 8, a jure. Najjača kamera. Lepo, lepo. Najjača kamera, kad ja budem lepio preko obre. Ja me leđu vata. Brini prijatelju, ja ću da balansiram. Prijatelju, evo vam naš točak. A šta ti to, prijatelju? Ručna. A ne jedno oznaje na iza. Joj, daj mi volju da raspalim jednu balku. Evo, ja vam pitan, i on bi dovozi. Pitan gdje se prijavi. Bačić, ja? Jes. Rešli. Jel to očarši, Nermine, sa što slušaš? Jes. A ne ta, kao ono folk klupa. Ceca, Severina, Aca Lukas, Lexington band, Tropico band. To je koliko ja vidim, to jest čujem, narodna muzika. Ulaz je slobodan,
vaše mjesto na 069-367-777. Kako se je stavlja nova sampič? Gde idete? Skandinavije. Što ja nemam, jel Mićo? Diskoteka Trocadero, Budva. Koji ti je to sad radi, Nermin? Radio Ljubić. Akcija u Okovu. Akubušilica 10,8 V sa rezervnom baterijom. Hitači 99,90. Uljni kompresor 24 litra 89,90. Aparat za pranje 150 bari. Stanley 129 €. Rastegljivo crijevo za baštu 15 metara. Ja te pitalo ovo za godine kad si bio. U svim Okov centrima. Zaznite više na okov.me. Okov. Turu danas biramo, piknik, plaža ili možda vožnju gradom. Ovaj, SUV dizajn izuzetno... Moram naći Radio Def Plus. ...inovacije u glasičine, novi Opel Crossland X, nezamjenjivim u avanturama koje birate svakog dana. Opel Crossland X za život, pun mogućnosti. Posjetite nas Osmanagić Company, 4. jun, bez broja, Podgorica. Kafe posla Stičarnica, Bahus Bistro, Podgorica i Perane. U prijatnom ambijentu uživat ćete u dnevnim i večernjim izlascima. Bahus Bistro, Podgorica i Perane. Marketing TV Radija. 069-232-877. Miće, šta misliš koliko mi danas trebalo ceo krug? Bačka Topola, Lipar, no je duče. Znam jedno sigurno, manje nego meni. A dobro to, nego šta misliš koje vreme? Ne znam. A 65 km tačno. A ja mislim da si ti to sprašio za 20 minuta. Više, 65 km da je za 20 minuta, pa crko... A, za sat i 20. A, više. A ne, ne nešto brzinski pretara. Veli Juri, 20 minuta. U prosjeku on vozi 30 na sat, tako sam radio. Pa nemaš, brate, 65 km, a prođe 20 minuta, a ni sa autom da ideš 80-100 na sat. 65 km sa 33 sata pros, to je ovaj 33 km na sat pros. Pa eto, znači... Dva i nešto sat. Ma jok, sat i 53 minuta. Onda ti imao i veći da bi... A imao sam, a da, prosjek da bi ti držao moraš ići 35, da bi držao prosjek 33. Čim staneš na jedan semafor, pada prosjek. Znači... Prošle nedelje, isti taj trening, bilo mi je 2 sata i 15 minuta, pa 2 sata 13 minuta, pa 2 sata 11 minuta, 2 sata 8 minuta i sad sam ga spustio ispod 2. Evo, Jon. Gdje bi ti bio kraj da imaš ciklo od 1.5.000 evra? Pa jesam ti poslao ovaj video, znači ona je okrenula i svi šta radi, znači što krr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 
Doćemo Nermine kod tebe. A? Ovo ti začudi jedan dan kad pokuca na vratu. Slobodno, dobro došlo. Ma ja ne mogu biciklom, on. Pa, kogod može. Ja sam otvoren za goste uvijek. To ću pre ultramaraton, a to mi je taman 1000 km izduvao.
24 sata trening. Koliko, i koliko možeš preći 1000 km, koliko minuta moram biti? Pa ne znam, ali evo sad, ovakim treningom, ako budem držao taj prosek, imat ću za 24 sata oko 750 km. Ali 24 sata bez stajanja, a sad, to kad ti staješ, ti možeš mnogo više prelaziti km. Ali kad si ide na neke duže vožnje, onda ide na dan 150 km, onako lagane vožnje, da svratiš, da razgledaš. A ja kad sam balkanski rekord oborio, to je bilo za 2 sata i 10 minuta, 90 km. A sa još starijim biciklom ga uopće ne uzim. Vrati se odlučio, a tu radi kad joj traje. Koliko je ukupno kilometara? 1700. Čekali smo jedno 10 minuta kanti da je stigu ja da bacim jednom 1700. Juri, prva pumpa, pa stanje samo da se pogodi. Pa ja sam na rezervi, čovječe. Ja imam još 50 litra. Meni je suvo za odvezu dve kure, tako da ja sam sedem da vozim. Ja ću te prevesti iz mog ovoga kanista. A je... Asti. Vi. Šta je ovdje što spore?
to je bezvez. Sorry, Milovan, sorry. Skoči. Ha? Prevoz i montaža. Salon namještaja Saga. Aha. Od 8 do 18 časova i subotom od 8 do 18. I rekao mami da to ide na YouTube. E, što bi rekao najmali. Mama, nemoj me sad irati, sad vozim za pijer. Za moderan i funkcionalan dom. Teško, pošto ja moram sobu da spremim, mama viče na mene. Čanik se, nek moram ići po ruter, onda je sobo sad će mjelo dođi. Aj, onda kad dođi pa idemo. Kad dođi te tako niti da dođi. Mogu sam ja s vama izvijem kakvi telefone ima. Gde? U MTS. Aha. Koliko je Skandinavija tada? 27 na Steam. Koliko je na Steam? 20 evra. Kakav Steam bre, instant gaming nije 7-8 evra. E, trebalo ste ići desno. Šta? Vidim ja ti si umoran, čim se začutao. Čim nemaš kih provala poput šišmiš. Šišmiš jedva gleda, ja.
njemu je sve opravdano. Je palava živa ograda na da je ovaj Kanda ispred naš, što ja vičem, rekao, ne promašili ste put, a Kanda iza mene. Kakve se svinje ovdje čuju krvi, jer je. Ovdje se nekom drokče, kakvi si bio. Bože dragi, kakvi budala se ima. Ničo, kako je promenio onaj radio? Da mi volim. Pritisniš tab i onda ideš desni klik mišom i onda ideš dole na settings i tamo promijeniš kanal, ostaviš bilo koji drugi broj. Dobra, znaš kakvi budala ima ovdje pa... A, server approved. Thank you.
jebot. Daš novo prijatelj. Dužna priča moja, život sam ti dao. Mislio sam da me voliš, niko nisam verovao. Dužna priča moja, život sam ti dao. Da sa drugim čeka zore. Ćemo valjda dobiti neki internet bolji. Da vidim kako je Igor uparkirao. Najlakša ti je da ti je marker. A vidjen je marker, Milovan. Što kaš ti? Rekao je, gdje njav marker, gdje mene tebi. Aaaa, nama je bio tamo zavučeno. Jel ti bilo zavučeno? Da, mi ti je zavučeno. Gasimo listu. Ništa, čujemo se kasnije.